Aktivisti, članovi, funkcioneri gradskog odbora Srpske napredne stranke u Jagodini su u svakodnevnom kontaktu sa građanima. Veliki broj štandova je postavljen po gradu. Šta je to na šta posebno ukazuju građani Jagodini? Šta je to zbog čega su oni zadovoljni, a zadovoljni su politikom predsednika Aleksandra Vučića? Jagodinci su zadovoljni svim merama koje vlada i naš predsednik Aleksandar Vučić je učinio i uradio za vreme vanrednog stanja. I evo, nakon vanrednog stanja se pokazalo da je sve ono što je rađeno i sve ono što je važno za naš narod i za privredu ispalo veoma dobro. Mere koje je vlada Republike Srbije i naš predsednik preduzeo su toliko bile dobre da evo nismo osetili da je neko otpustio nekog radnika, nismo osetili da smo imali problem oko toga da privredni subjekti i mali i srednji imaju problema oko nastale situacije za vreme vanrednog stanja, jer stimulacija i ono što su dobili kao pomoć je od bitnog značaja kako bi nastavili sa daljim radom i bili uspešni u svom polju. Ono što je izuzetno interesantno, to je veliki broj novih investitora koji stiže u Srbiju. Mi smo pokazali da je Srbija najstabilnija zemlja na Balkanu i da smo, mogu tako da kažem, magnet za strane direktne investicije i da svi gledaju iz razloga što vodimo dobru i stabilnu politiku da upravo ovde na našoj teritoriji Srbije naprave fabrike, uposle naše radnike, jer Srbija se pokazuje kao dobar radnik i da pokušamo da zajedno i zajedničkim snagama sa novom tehnologijom i sa tržištem Evropske unije i tržištem istočne hemisfere uspemo da napravimo jedan bolji život ovde u našoj Srbiji. Veoma je važno da mi imamo dobru saradnju sa Rusijom i da smo mi u stvari ta spona koja približava Evropu i Rusiju upravo time što će ovde biti proizvod koji se proizvodi u Srbiji predmet prodaje na ruskom tržištu. I to je ono zašto investitori pre svega dolaze, ali i dolaze pre svega zbog toga što znaju da je Srbija stabilna država. Ono što je po mnogima najveći izazov koji očekuje Srbiju kako vladu, tako i predsednika Aleksandra Vučića, to je pitanje Kosova i Metohije. Sigurno da su ljudi zabrinuti naravno za rešavanje tog pitanja, međutim ljudi veruju da Aleksandar Vučić ima ključ i za rešenje tog problema. Srbija nikad neće da pristane ni na jedan ultimatum. Mi smo pokazali to i dokazali i verujemo našem predsedniku, jer se on stvarno bori za našu celovitu Srbiju, bori se za ljude i sa Kosova i Metohije, Srbije pre svega sa Kosova i Metohije, i to je pokazao mnogo puta. Ja znam i siguran sam da naša politika će istrajati i da nećemo da podlegnemo bilo kakvom ultimatumu. Na republičkim izborima Srpska napredna stranka nastupa sa listom Aleksandar Vučić za našu decu pod rednim brojem 1.